Učenici, profesori, zaposleni i penzioneri gimnazije Sava Šumanović kvizom znanja proslavili dan škole i 10 godina postojanja ekonomskog smera u ovoj školi. Na samom početku svečanosti školski hor sa profesoricom muzičkog na čelu izveo je himnu Bože pravde, nakon čega je prigodnom besedom direktorica gimnazije pozdravila prisutne. Gimnazija Sava Šumanović je jedna zaista značajna srednja škola u ovoj našoj sredini, koja postoji već više od 60 godina. Doživljavala je razne promene. Jedna od vrlo značajnih promena je vezana za to da već 10 godina uz gimnazijske smerove u našoj školi postoji i smer ekonomski tehničar. Ekonomski smer u gimnaziju Sava Šumanović u Šidu uveden je 1. septembra 2005. godine na inicijativu tadašnjeg direktora Radivoja Ličine i nekolicine profesora i od tada je oko 400 učenika prošlo kroz ovaj obrazovni profil izučavajući 20 predmeta. Desetogodišnji jubilej proslavljen je kvizom znanja koji je osmislila profesorica računovodstva, a u kom je učestvovalo 16 učenika ekonomskog smera od 1. do 4. razreda podeljenih u 4 ekipe. Stručni žiri činili su profesori Nada Hromišaničić, Tijana Dabić i Mirko Nanić. Pobedničkoj ekipi žutih pripale su i vredne nagrade. 10 godina postojanja ekonomskog smera trudili smo se da obeležimo na najbolji mogući način kako bi naši đaci pokazali svoje znanje kroz kviz znanja, da bude takmičarskog karaktera, zato što smo mi ekonomisti i volimo da se takmičimo i usmereni smo na fair borbu i da dobijemo pobednika. Izuzetno sam ponosna što sam i bila đakove gimnazije i kao učenik i sada kao profesor, tu sam od samog osnivanja ovoga smera. Javljaju mi se bivši đaci i to sa radošću i ja ih rado prihvatam i dosta su uspešni kako u poslu koji su se zaposlili, tako i na studijama. Gotovo sve školske priredbe ne mogu se ni zamisliti bez stihova, muzike i pesme. A tako je bilo i na ovoj. Gimnazijski hor otpevao je zanimljivu pesmu o ekonomskom smeru, napravljenu na poznatu melodiju kompozicije Šumadio Šumovita.